Tara Simon diskvalifikovana iz zadruge, Šaban sebe produkcija momentalno reagovala, a ovo je glavni razlog. Učesnica reality programa zadruge Tara Simon diskvalifikovana je večeras. Veliki šef poslao je pismo zadrugarima te naveo da će Taru produkcija tužiti od nje potražiti 50.000 eura zbog kršenja ugovora. Svi smo joj dali šansu. Niko je nije dirao. Život sam joj dao, a ona ovako. Kao malo vode na dlanu sam je držao, rekao je Ša nakon što je pročitano pismo velikog šefa. Inače, u pismu velikog šefa navodi se da je Simanova diskvalifikovana zbog nedoličnog ponašanja. Kada je Ša pročitao pismo o diskvalifikaciji gdje je rečeno da će veliki šef tužiti Taru, Ša je prišao Đoletu Kralju koji je rekao da je Tara navodno prošla kroz staklo. Prošla je valjda kroz staklo, mi smo otišli da vidimo, ali su je odneli, rekao je Đole reperu. Podsjetimo, Tara je lomila po frizerskom salonu zadruge, a obezbeđenje nije moglo da je obuzda, te je na kraju glas iz produkcije rekao da je izbačena napolje.